Ei, alo, Tarot. Ćao, Ljube, gde si me? Da te pitam, kako će bude na... Možeš da otvoriš Tarot, brate, za mene? Hajde, brate, baci pogled oštrokce. Znaš šta me interesuje? Kako će bude na koncert kod Acu Pejovića sutra? Hajde, da vidim. Alo, prekidaš me? Se otvorio tam, ajde, šta će kaži? Šta, koncert se odlaže? A što? Iz nepoznatih razloga. Pa jedba si pogledaj, pa balje promešaj te karte, možda nešto... Oslabele baterije možda. Aj, baci pogled. Drugo pitanje moram postaviti. Dobro, sad me zanima, a što će se kaže koncert? A to ni Tarot ne zna. Dobro, vat. Ajde, vat, happy new year. Potpul znači da prošao si rengen. Za sve presudne sa Marko, za ostale boli degen. Možda klinac svoj uz ovo sve te papira. Alo, Toski. U stvari kratko i jasno za sve sam šoljena. Alo, pa ima još vreme do koncertu, do večera za doček. Šta bi otkazan Aca Pević, što? Neće bude na trg. Što neće bude na trg? Nije završen trg. Pa ne, valjda trebalo da bude kod Leskovički kulturni centar. Kako bi, Šole mu rekao... Pa ja se čujem Šoleta, ne? Dobro. Ne obraćam pažnju šta će da govore. Ej, Šole, gde si, vrate, ovaj? Šta mu radiš? Ekstra, slušaj. Abe, ta sam me zvaje griče da se otkazao koncert na Acu Pejovića. Ozbiljno. Kako bre naplaćuju kazne kad si ispred Leskovački kulturni centar? Ko? Panduri zapažavaju ljudi i naplaćuju kazne. I šta bate da pozoveš Moldera u rešetku da ih izrešetka, bate? Samo što oboje ste štrokovi ko komunalni kamion. Ali nebitno, care, s takvim stvarima se nosim. Dobro, dobro, ništa. Mislio sam da izađemo na trg, malo se razbolimo. Znaš, ono, prehlada i to. I onda ne možda ideš na posao. Pa jeste, pa dobro. Ne, upravo si, bate, samo trebali su ranije da jave. Ta sam jutro zove. Dobro, dobro, važi, važi. Ništa, mora ti javim još nešto da odkažeš, važi. Ajde, javim, ajde.